A da dodam da je ugovorna okružna privredna komora organizovala donacije, tako da već se prikuplja i sa te strane pomoć. Da, to je jedan dobar put, dakle, da lokalna privreda pomogne svoje lokalne samouprave, jer sad nam je onako solidarnost najvažnija, da ovaj teški period zajedno izguramo, pa da onda naravno krene i oporava kada prođe vanredno stanje. Mi smo sa gradonačelnikom već sarađivali na upućivanju tih predloga ka državi da se pomogne oko tog fonda za lokalne samouprave i takođe da se podrži preduzetništvo na lokalu, dakle prihodi od poreza na samostalne delatnosti, od poreza na zarade su dosta važne za lokal, dosežu i do 20%, kao što sam rekao, da. I smo uputili jednu važnu preporuku, a to je da se proširi mera oslobođenja od poreza doprinosa u prvi godinu dana poslovanja za nove preduzetnike. Mi smo do sad tu meru imali za preduzetnike koji su bili u režimu isplate lične zarade, to je ona popularna mera Startu i legalno, koju je NALED pokrenuo zajedno sa GIZ-om, koja je na snazi od oktobra 2018. Sada je predlog da se to proširi i na preduzetnike poslodavce koji bi osnovali radnju, jer imamo, to bi bilo s jedne strane i mera podrške onima koji su ostali bez posla u ovoj krizi, ali i drugima koji žele da pokrenu biznis, dakle da oni u prvi godinu dana praktično stanu na noge, da mogu da podignu svoj biznis, jer onda bi se to vratilo naravno lokalnim samoupravi posle tih prvi godinu dana, posle završetka mere, jednostavno lokalni budžet bi mogao da očekuje nove prihode od poreza od tih novih biznisa koji su pokrenuti. Tako da smo s te strane isto želeli da se dugoročno razmišlja o oporavku.